srcu želja raste, lepa kao san. Jedna pesma sad se čuje svuda oko nas. Zašto ne bi zapevali svi jedan glas? Neka sreća širom sveta prati svakog, čim se rodi neka blista, neka cveta. Nek nas uvek ljubav vodi da na pragu novog veka utihne rata glas, pa da mir i ljubav budu deo nas. Svima jedno srce kuca, isti nam je plan, da sva deca srećno rastu i da osvane dan. Jedna pesma sad se čuje svuda oko nas, pevaćemo i mi skupa svi jedan glas. Neka sreća širom sveta prati svakog, čim se rodi neka blista, neka cveta. Nek nas uvek ljubav vodi da na pragu novog veka utihne rata glas, pa da mir i ljubav budu deo nas. Dobroveče, dragi posetioci, želim da vas pozdravim i da vam se zahvalim u ime biblioteke Milutin Bojić. Po treći put imamo čast da u biblioteci predstavimo umetničko stvaralaštvo autorke Ljiljane Stevanović i da večeras spektakularno otvorimo izložbu Crveno i crno. Na samom početku ja bih zamolila gospođu Biljanu Dvoljevac da nam otvori ovo kulturno-umetničko veče. Izvoli, Biljana. Hvala. Kolekcionar. U ljudima neki čudan poriv ima. Sakupljaju sve i svašta danima. Okom da se vidi, da se prebroji. Poželim da im pitam gde im je mašta, ono što na polici stave da stoji kada izbledi, koliko može da vredi. Ja sakupljam jednostavne predmete, od njih svoje pesme stvaram. Ako se pomešaju, ne razvrstavam, dodam naslov pa ih nanižem u nizu. Lepota života da bude mi blizu, sreću da sliču dani koji zadovoljno uminu. Moja kolekcija ne sakuplja prašinu, mogućnost se ne odriče da se stvori budućnost. S radošću stignem tamo gde me čekaju, umesto svetiljki zvezde zamole da sijaju, životne dragosti dobijam na dar i tako postajem najbogatiji kolekcionar. Hvala. Hvala, Miljana. Sada bih vam najavila Tomić Bojana na gitari, učenik 7. razreda osnovne škole Rade Drejinac, da nam se predstavi svojom muzikom. Izvoli, Bojane. Thank you.
ja bih sada prepustila reč autorki. Da vam predstavim, već i poznajete Ljiljanu Stevanović. Ljiljana, dobroveče i dobro nam došli po treći put u našu biblioteku. Veliko nam je zadovoljstvo da ponovo učestvujemo u otvaranju vaše izložbe. Izvolite, Ljiljo. Zahvaljujem na lepim rečima. Vama hvala što ste došli. Drago mi je da na svakoj izložbi ima novih lica i da sam zadovoljna publikom. Međutim, moje zadovoljstvo ove večeri je punije i drugačije iz jednog prostog razloga. Malo pre ste čuli Maju Đorđević, koja je višestruko talentovana. To sam otkrila onda kad sam dobila njene crteže i kad smo raspravljali o programu. Maja Đorđević, učenica drugog razreda osnovne škole Jovan Ristić. Zahvaljujem se njenoj učiteljici i njenim drugovima i drugaricama koji su došli, roditeljima, na podršci Maji i meni. Za sada toliko, tek će biti govora o Majinom talentu. Hvala, Ljiljo. Ja ću sada nešto da vam pročitam iz Ljiljine biografije. Ljiljana Stevanović je rođena 1953. godine, Pridvorice, Smederevska Palanka. U umetnosti je od 2001. godine do sada imala 34 samostalne izložbe. Ruku mojih da nije, moje art intervencije, vreme, suze i smeh, moja galerija, žene slikari, moje slike, moja galerija, moji prijatelji, ljudi u nama, zajednička sa Miroslavom Unižaba. Život je čudo, sve ove godine, ne diraj sanjalice, ljudi u nama, takođe zajednička sa Miroslavom Unižaba i Miroslav Sapkov, čuvari snova, od Sibovače do mene, 64-34, crveno i crno, Majdanpek, rudna glava, malo crniće, Svilajnac, Lapovo, Petrovac, Kučevo, Beograd, Smederevska Palanka, Bor, Zaječar, Vršac, Pančevo, Donji Milanovac, Petrovac, Borča, Pančevo, Mitrovica. U Majdanpeku, Palanci i Beogradu samostalno je izlagala više puta. Više od 170 kolektivnih izložbi u zemlji i inostranstvu. Majdanpek, Smederevska Palanka, Kučevo, Aleksinac, Subotica, Beograd, Zrenjanin, Valjevo, Šabac, Užice, Požarevac, Smederevo, Vrnjačka Banja. Mađarska, Filipini, Engleska, Kanada, Rumunija, Bosna, Hrvatska, Turska, Španija, Indija, Francuska, Slovačka, Argentina, Finska. Idejni pokretač izložbe Žene slikari, Majdanpek 2003. Živi i radi na naše veliko zadovoljstvo u Borči. Ovo je njena 35. izložba. Ja bih sada da pozovemo našu gošću na violini. Samo da vidim ovde, Jana Krstanović. Izvoli, Jana. Izvoli, Jano. Jana svira kompozicije po svom izboru, ja potpuno verujem u izbor dečji. I može nam reći? Možeš li da nam kažeš šta ćeš da nam sviraš? Blize, zvezdo mala. Da. E, dobro, ja sam mislim, možda si se predomislila. Izvoli, Jano. Izvoli. Thank you.
kažeš o svojoj izložbi, o asamblažima, pošto mi nismo baš upoznati sa tom tehnikom. Pre nego što kažem bilo šta o ovoj izložbi, koristim se velikim rečnikom i enciklopedijom, pa ću ukratko sebe da podsetim, a vas da upoznam šta je to zapravo asamblaž. Kad sam ja počela da radim nešto slično, iskreno da kažem, nisam ni znala da se to zove asamblaž. Kasnije je to ušlo u nastavni program 4. razreda likovne kulture, tako da deca to danas znaju. Asamblaž je inače vajarska tehnika, ni to nisam znala. Kad su me jedne godine vajari Srbije zvali da učestvujem na izložbi, iskreno rečeno, pitala sam se šta ja tražim sa vajarima, ne znajući zapravo ni tada. Dakle, asamblaž je reč francuskog porekla i znači spajanje ili sklapanje. Podrazumeva kolažiranje različitih predmeta i stvaranje trodimenzionalne kompozicije od tih predmeta. Asamblaž se u zamisli nadovezuje na kolaž, ali dok je kolaž vezan za vertikalnu površinu, asamblaž zauzima mesto u prostoru. Asamblaž predstavlja delo koje se sastoji od raznih predmeta za svakodnevnu upotrebu i može se opisati kao prostorni kolaž. Poreklo reči se može pratiti unazad od ranih 1950-ih godina, kad je Jean Dubuffet napravio seriju kolaža krila leptira, nazvavši ih asamblaži otisaka. Međutim, asamblaž ima svoju istoriju koja se može pratiti od početka 20. veka, počev od kubističkih kolaža preko Picassovih ranih konstrukcija, dadaističkih predmeta, pa sve do asamblaža nove realnosti 60. godina 20. veka. Jean Dubuffet se može smatrati samo tvorcem imena ove tehnike. Starežna skulptura je ogranak asamblaža koji namjerno traži starež otpatke urbane civilizacije i pretvara ih u umetničko delo. Hvala. Hvala. Sada bih pozvala pisca, gospodina Boru Živaljevića, da nam se predstavi svojom poezijom. Izvolite. Dobar dan, dobro večer. Veliko je zadovoljstvo učestvovati na ovakvom umetničkom događaju dve dame. Poeta Dunavski venac, udruženje pisaca iz Borče, ima odličnu saradnju sa likovnim umetnicima iz Borče i celog grada. Udruženje pisaca ima dva velika sabora koja održava u Ovči, gde bude na pojednom saboru oko stotinak pesnika. Nagrade za te sabore, za najbolje pesme, su dela naše cenjene umetnice Ljilje. Naravno, koja nam poklanja. Pa ćemo se predstaviti jednom pesmom majskom, majska ljubav. Mnogo poljubaca od tebi da prospe. Svaku tačku tela da dodirnem nežno, sve naredne noći pored tebe zaspijem, još mnogo toga što je neizbežno. U reci ljubavi da te kupam celu, sa usana mednih pijem nektar tvoj, mrsim guste kose, ljubim kožu belu, napravim sa tobom neraskidi spoj. Celivam ti ruke, tvoje noge bose, hvalim zrake sunca koji te miluju, ove tarce nežne što mi te donose uz pesmu slavuja što se lugom čuju. Hvala i mesecu što nam čuva tajnu, žmirkavim zvezdama koje za nas znaju, Bogu koji stvori našu ljubav bajnu, najlepša je ljubav stvorena u maju. Bravo. Skoro
gospod, eto, ba je usvetio. Možda, hvala. Dino, ćete mi sada još nešto da nam kažete? E, da, sada ću ja da kažem nešto o ovoj izložbi. Ko je bio prošle godine na otvaranju, seća se da sam ja obećala da se vidimo tačno za godinu dana 30. maja. Međutim, malo sam morala da poranim jer imam jednu izložbu 29. i moram da putujem, ali ja svoje obećanja održavam. Tada sam i ovoj lepoti obećala da će biti gost moje izložbe i to se ispunilo. Dakle, čuli ste već, ovo je moja treća izložba u Borči, 35. po redu, a pošto se radi o asamblažima, ja moram da kažem da je ovo moja četvrta izložba asamblaža od 2005. 2008. pa sam onda pravila pauzu, pa se 2014. vratila asamblažu, pa opet pravila pauzu. Ove slike ovde, sad ja moram da kažem jer se možda neko seća da sam ja obećala da ću uraditi sve nove slike prema ovom prostoru. Prosto to nije bilo tehnički izvodljivo. Čuli ste da je asamblaž skulptura, a meni, obzirom da sam ja podstanar, je prilično teško da pravim skulpture. Dakle, moji asamblaži nikad nisu bili skulpture, uvek su bili asamblaži slike, ali jesu pravljeni od materijala koji se bacaju. Na prvoj izložbi 2016. ovde, neko se možda seća da je bilo slika od onih rolni, od upotrebljenog toalet papira. Ovde vidite kanap, tu ima prilično starog kanapa, od nekakvih makrame zavesa, da ima bambusa, da ima drveta, da ima kartona i kanapa i papira. Dakle, da ima ambalaže za jaja. Dakle, ne košta mnogo, snađem se sa onim što imam. Olja je pročitala nazive svih mojih izložbi, a ja volim da ih pomenem, to asamblaži su bili dok je meni mene. Ruku mojih da nije, život je čudo, 64-34 i ova crveno i crno. Crveno i crno nema nikakvu simboliku, nemojte uopšte misliti šta, zašto. Crveno i crno je čisto samo zbog boja, a i to nije bilo sa nekom namerom, nego prosto, da ne kažem da ja sam tad imala crvenu i crnu boju. Međutim, ono što je za ovu izložbu drugačije, to su crteži Maje Đorđević. Ja sam videla tri njena crteža preko Facebooka i onda je ona meni na prošlogodišnjoj izložbi poklonila crtež ženskog portreta koji nalikuje na portrete Milene Barili i ja sam bez razmišljanja obećala i od tada sam videla vrlo malo njenih crteža. Kad mi je predala svoje koferče, puno crteža, verujte mi, ono kao sad, evo, žiri je bio na teškim mukama, kako će da... Nisam bila na teškim mukama, bila sam na slatkim mukama, kako da izdvojim ono, onoliko koliko mogu ovde da izložim. Ona ima toliko crteža da je mogla da može da ima slobodno samostalnu izložbu i ako se niko drugi umeđu vremenu ne nađe, ja sam jako voljna. Ono što je još važno, ko ne zna, ja sam učitelj u penziji. Poslednjih 7 godina svog radnog veka vodila sam likovnu sekciju u svojoj školi u Majdanpeku i najlepši deo rada je bio taj rad sa decom i stvaranje slika, crteža i svega drugog po zadatoj temi, po slobodnoj temi. Maja ovde prikazuje crteže ne samo od ove godine,
nego ima ovde crteža koje je Maja radila još pre polaska u školu. I naravno, svi njeni crteži oslikavaju njen dečji svet. Dakle, junaci crtanih filmova, za koje ja neke, pošto ja ne gledam televiziju uopšte, a kamoli crtane. Međutim, ono što meni kao pedagogu posebnu pažnju privuklo, to je Majin ozbiljan pristup portretima, kao što ovde možete videti Monalizu, Svetog Savu i Svetog Nikolu. Maja je se pozabavila i Picassom i Van Goghom. Naravno da je Maja gledala, pa crtala, ali to svi, uglavnom 90% slikara odraslih radi. To se nikako Maji ne sme uzeti za zlo, nego naprotiv. Da li ti želiš nešto da kažeš o tome? Kad si ti počela da crtaš, šta, koliko voliš da crtaš, da li si učestvovala na nekim izložbama u svojoj školi ili negde van škole, pošto ja to nisam stigla da te pitam, evo sad te pitam pri svima, nisam ja znala da ću da te pitam. Pa crtala sam onako... Oni neka slušaju. Detinje su do šeste godine. Do šeste godine sam počela odmah da crtam onako lepo i ozbiljno. Dobro, ovo što ti radiš je vrlo lepo i ozbiljno. Tvoja učiteljica će bi ovde to sigurno potvrdila, da se ti vrlo uspešno iskazuješ na zadate teme na časovima likovne kulture. Da li, pošto ti imaš i drugih talenata i ljubavi o kojima ćemo malo kasnije da pričamo, da li recimo planiraš ili razmišljaš o tome da se baviš umetnošću? Da. Kojom umetnošću? Ovom ili onom drugom? Ili i jednom i drugom? I jednom i drugom. Bravo, Majo. Bravo. Jedan veliki aplauz za Maju. Idemo dalje sa programom. Sad ćemo pozvati našu gošću, pesnikinju Mirjanu Čavrilo, da nam se predstavi svojom poezijom. Izvoli, Mirjana. Zato bih htela prvo njenje puno da se zahvalim na učešću. Poželim još mnogo, mnogo izložbu. A sada čuti, ne govori, samo me pogledaj u oči. Izmami mi osmih duše. Ono najljepše krije u srcu, čuva se u duši, hrana kada mi je teško. I da mi da sva blaga ovog sveta, ne može da me razveseli kao ono što čuvam u srcu. Vidim sunce, što se jutro budi, zelena polja racvetala, picu na granu. Vidim ono što oči vide, ali to nije ono što u našim dušama piše, ono što nosi mi duši. Pogledaj mi u tišinu, oči u oči, samo onako kako ti znaš, rasteraj tugu i bol, učini trenutak večni, zaustavi vreme, da mi osmijeh na licu zrači tvoje ljubavlju u samoći. Čekam trenutak kada ćeš doći, nadam, nada je spas, krenut ću prema tebi, kao skitnica kada mu ponude spas, da me pogledaš u oči, da osmijeh mi daš za večnost. Ono zna sve moje skrivene tajne, skrivene znakove koji su iznad reči. Ono čuva duboko zakopano u sebi moj život. Ono poznaje moj jezik, ono živi u meni. Ono mi osvetljava put kojim idem, vodi me kada zastanem, ne dozvoljava mi da padnem. Ne bojim se mraka, ono mi je svetlost. Ne bojim se raskrsnice, ono mi je putokaz. Ono mi skuplja mirise tuge, kroti talase nemira. Ono me nikada prodati neće, niti izdati drugim, niti izdati drugom. Možda me preda u talasu strasti, požar u bludi, možda mi probudi nadu. Ali kad prođe oluje ljubavi lažne, ono je tu u meni i za mene. Ono je srce moje. Hvala, Miro.
pozvala Janu, koja je raspoložena, da nam još malo razgali dušu. Izvoli. Hvala. Najvrednije što ti je. Da se isprosi, znaš da ne može. To su mreže koje se pletu same. Kao mreže koje prigrle uz sebe jako. Da sve osame nestanu u trenu. U vremenu nadolazećih bujica osjećanja, vraćanje sebe u prvobitno stanje, za postojanje uz svo poštovanje, u minula vremena zaboravljen san. Pojaviš se jutrom i probudiš dan. Daruješ izvor, pokloni ti reku. Cvet u kosu staviš, livadu pod noge prostre. Sunce najaviš, sklonim svaku prepreku. Neka tako teku svi budući dani. Susret sa tobom je poezija koja u snu dolazi. Neraskidiva veza u slavu reči. Ništa da se ne prepreči. Slavi svete. Čuh, dolaze godine plodne, rodne. Svakog izobilja, mirisa, smilja i vosilja. Goran, izvoli. Nadam se da su Ljiljine slike, Ljiljana dela zadiviti naše poglede i ispuniti naše duše, pa u to ime jednu duhovnu pesmu. Sveti, ostrelo lice, ali tople oči, dubeko plave, mirno su more, maloga rasta, ogromnih moći, izborale čelo duboke bore. Tihoga glasa, a moćnih reči. Rečenica svaka kao knjiga kaže, odolelo stablo u velikoj seči, svetosavljen mudrosti slaže. Žezlo zlačeno, ko veslo u ruci, sigurno plovi, kurs mu je pravi, spustit će sidro u Božoj luci, kad se na vrata rajska pojavi. Pastir i sluga naroda je svoga, primere skromnosti i poštenja, čestiti vođa poslat od Boga, čuvar srstva od uništenja. Ko sunce zasija svetlost oreola, obasija puteve, a radost probudi, vladar bez krune svetog prestola, sa krilaticom budimo ljudi. Nema gordosti, život bez slave, za narod svetac sledbenik Hrista, njegova svetlost patrijarh pale, uz pute Bogu duša mu blista. Obećala sam još par reći o još talenata ove mlade dame.
Ona je član hora Raspevane zvezdice, koji nastupa pri ustanovi kulture Vlada Divljan. Čuli ste da lepo peva, a ja sam bila malo nepristojna pa sam tražila da peva još. Sada će Maja da nas sve pozove u san, a to ćemo da, toga ćemo da se setimo kad krenemo da spavamo. Zvolimo je. Pogledaj kako zeva dan, kako zeva dan, opet je došlo vreme za san, vreme za san. Čini mi se i da mesec zeva, nebom plovi nešto lepo s neba. I dan zeva i će posta veče, a tvoj san čeka da poteče. Umorne bake, strine, tete, bake, strine, tete, samo je čilo malo dete, čilo malo dete. Čini mi se i da mesec zeva, nebom plovi nešto lepo s neba. I dan zeva i će posta veče, a tvoj san čeka da poteče. Zevaju satovi igračke, satovi igračke, umorni klovnovi lenje mačke, klovnovi lenje mačke. Čini mi se i da mesec zeva, nebom plovi nešto lepo s neba. I dan zevajući posta veče, a tvoj san čeka da poteče. Ja sam se i ovaj put oslonila na borčanske snage, što se tiče prostora, učesnika u programu. Zahvaljujem od srca deci učesnicima u programu, Maji, Jani i Bojanu. I mojim dragim prijateljima, pesnicima iz književnog kluba poeta Dunavski venac. Nadam se da će, da ću ja se odmoriti malo, pa da ću ponovo se jednom ovde pojaviti, ali sada ne mogu da obećam da će to biti iduće godine. Vama puno hvala što ste došli, svoju izložbu proglašavam otvorenom i pozivam vas na skroman koktelu.